Da li su to prave larve? Naravno da ne, to je samo ukras. Šta bih mogla da pojedem odavde? Devojke, 11 sati je, uskoro će ponoć. Devojke, zar se ne plašite? Apsolutno ne. Momci, šta ćete da radite? To je tajna. Momci, ako je tajna, onda idite i čuvajte tajnu u svojoj sobi. Zato što mi, devojke, trenutno razgovaramo između sebe. I vi ne morate da znate za to. Devojke, idete li da skupljate slatkiše? Da, ali kasnije. Posle ponoći svi će zatvoriti svoje vrata i niko vas neće pustiti unutra i dati vam. Ko želi sa nama poslati kiše? Plašimo se da idemo same. Čujete li? I one se boje. Pa, momci, zašto ne biste išli da pravite društvo devojkama, jer mi imamo druge planove. Hej, zar niste ljubomorni na nas? Momci, imamo plan, ne možemo da idemo tamo, sjećate se. Dakle, niko ne želi sa nama poslati kiše. Stella, ideš li? Danas ćemo učitelj Mike i ja tražiti želje na punom mesecu. Briga me za slatkiše, devojke. Ali moramo da idemo po slatkiše. Pa, onda idemo same. Bitno je samo da ne naletimo na nekog ludaka. Devojke, srećno! Ko sakupi najviše novca iz slatkiša će dobiti zabavno iznenađenje. Devojke, vi ćete da dobijete iznenađenje. Cool. Devojke, idemo li večeras na groblje? Dano da, ali šš. Prvo moramo da odemo u svoju sobu i napišemo naše želje, znate. Devojke, vidimo se za 30 minuta. Zapamtile smo, Kitis. Idite i napišite svoje želje. Vidimo se. Devojke, ako idem sa vama na groblje, neću dobiti onda slatkiše. Dano, ne brini. Pogledaj oko sebe koliko ima slatkiša. Samo napuni svoju bundevu. A mi ćemo ti staviti nešto novca. Hvala, devojke, jer zaista želim da osvojim nagradu. Dano, osvojit ćeš, ali ne na baš najpravedniji način. Zdravo, devojke. Dođemo, na boli me nos. Zašto? Košarkaši su mi napravili modricu. Baš da je ovde ukusno. Posle noći veštica ćemo se pozabaviti sa košarkašima. Devojke, hajde da zapišemo želje. Da, zapišite. Prva želja je napisana. Ko je sledeći? Ja. Želja broj 2 napisana. Devojke, mogu li sada ja? Hajde, ostvari svoju želju. Želim da pobedim na takmičenju slatkiša. Dano, ne bi trebalo da govoriš to naglas, znaš? Neće se ostvariti. Napiši drugu želju. Želja broj 3 napisana. Ko je sledeći? Ja. Pa, devojke, četvrta želja je poslednja. Dakle, devojke, u ponoć već treba da budemo na groblju. Moramo da pročitamo čaroliju i da se udubimo u naše želje. I one će se ostvariti sigurno. Dođavola, to je tako cool. To je to, devojke, bacimo 5 da nam se ostvare sve želje. Momci, sada ćete čuti devojku kako vrišti. Izvedite telefone, ovo treba snimati. Nemam telefon, imam samo čarobni štapić. Dosta mi je tvog štapića. Pa dobro, stavimo želje u našu kuticu kao i uvek. Momci, stvarno, odlučili ste da nas uplašite sa igračkom. Šta? Niste se uplašile? Slušajte, mi smo odrasle devojke i ovo nas neće uplašiti. Da li uopšte znate gde mi sada idemo? Mi sada idemo na groblje. Vidite koliko smo hrabre. A vi ste hteli da nas uplašite lutko. Devojke, vi kao da ste od čelika. Zar se ne bojite mog štapića? Stvarno su neustrašive. Vreme je da to shvatite, momci. Idemo na groblje da poželimo naše želje. Mogli biste i vi da poželite želju. Vi se plašite. Devojke, vreme je. Idemo. Srećna noć, veštica, momci. Hvala, imat ćemo odličnu noć, veštica. Uplašimo nekog drugog ovom lutkom. Hej, hej! Moja porodica i ja zaista volimo životinje. Zato smo odlučili da spasimo ovaj napušteni zoološki vrt. Preuzmite našu igricu da biste se pobrinuli za sve životinje i pomogli nam da izgradimo najbolji zoološki vrt na svetu. Vidimo se u igri! Učitelju Mike, samo se opustite. Vidite kako je veliki mesec. Moramo da zamislimo želju. Ja sam već poželao. Radimo to zajedno. 3 kili poslastica. Dajte nam novac i bombone. 1, 2, 3. Stavite slatkiše u kantice. Znate, devojke, iako ste odrasle, dobit ćete nešto slatkiša. Evo za tebe i evo za vas. Tako malo?
A novac? Nećemo otići dok nam ne daš novac. Učitelju Mike, molim vas, stavite im malo novca u kantice. Dobro. Ne štedite novac jer će duh doći da vas pojede. Nemam novca, pa ako treba pojedite me. Izdajice, duh će doći po tebe danas. Izgleda da slepi miš ne žuri baš da upadne u našu zamku. Pa mislim da je zamka loša. Prvo treba da začepiš usta, slepi miš nas čuje kako pričamo i neće upasti nikako u našu zamku. Zašto prosto ne zapevamo? Da li ste poludeli? Samo je potrebno da uleti u moju zamku i to je sve. Narode, ako ovo ne uspe, nikada više neće slaviti noć veštica. Uhvaćen je, uhvaćen je. Uhvatili smo ga. Smiri se, mali šišmišu, to je dobro delo. Danas će košarkaši biti naši. Ashley! I Dijana će sigurno upasti u moju zamku. Pa, da li sve uspelo? Gde si bio? Uspelo je, Mario, ali nećeš nikoga opčiniti jer smo mi bili ti koji su uhvatili miša. Da, da. Hej, ljudi, sa vama sam. Kitties, idemo li? Jeste uplašene? Ne. Devojke, idemo da ispunimo naše želje. Sečice, povedite me sa sobom, imam želju da se konačno pomirim sa košarkašima. Molim vas. Smile, samo devojke idu sada na groblje. Odlazi, Smile. Okej, upamtit ću vam ovo. O, hajde, neka ide sa nama. Smile, ali ne možeš naglas da kažeš ili poželiš, inače se neće ostvariti. Okej, Smile, ići ćeš sa nama, ali ponašaj se normalno. Ne smeš plašiti duhove, inače se želje neće ostvariti. Dođavol, ovo je strašno. Hajde da poželimo želje i bežimo odavde. Groblje mora da je veoma staro. Da, piše 1563. Tada je rođen. Okej, narode, hajde da počnemo. Nemamo mnogo vremena. Moramo još da pročitamo i čaroliju. Počinje za 5 minuta. Naše želje i naše. Dajte, ubacite. A mogu li ja nešto da poželim i pljunem? Ne, ne možeš da pljuješ u našu kutiju. Sada moramo da sednemo u krug i nemojte se smeti jer ćemo uvrediti duhove. Pa svi ponavljajte sada. Duhovi, ne ljutite se, već budite skromni. Duhovi, ne ljutite se, već budite skromni. Ispunite naše želje. Molim vas, ispunite naše želje. Boli me krajnici. Kiti, tišina, sve ćeš pokvariti. Ako te bole krajnici, idi kod doktora. Toliko je jednostavno. Ispunite naše želje. Molim vas, ispunite naše želje. Molim vas. Zamislite šta ako se naljute i ne budu htjeli da nam ispune želje. Dano, ne možeš to da govoriš. Čuće nas i neće htjeti da ispune želje. O čemu pričati? Idemo odavde, ovde je jezivo. Da, idemo dalje. Duhovi, ispunite nam želje, ali obećajte da nećete doći u snove. Duhovi, ispunite naše želje, ali nam obećajte da nećete doći u snove. Molim vas. Noć veštica i zato smo svi došli kod vas sa slatkišima. Ali mi nemamo slatkiše. Možda bi trebalo da se predomislimo? Definitivno se plašim. Ako se devojke ne plaše, zbog čega bi se mi plašili? Objasnite mi. Jer nismo hrabri kao devojke. Okej, idemo. Nešto me je uhvatilo za nogu. Ne brini se, nije duh, to je komad drveta. Ispunite nam želje, ispunite nam želje, ispunite nam želje. Košarkaši, šta radite ovde? Da li ste poludeli? Plašite nas kod ovih nadgrobnih spomenika. Naša želja se neće ostvariti. Zašto ste došle ovde, niste nas pozvale? Želimo i nama da se želja ostvara. Da, želimo da budemo malo hrabri. Tomas, skloni se, smrdiš. Blondi, izvini, ali strašno mi je. Opusti se, Tomas, ima nas puno. Duhovi, zaštitite me od košarkaša, molim vas. Smiri se, Smile, košarkaši te neće dirati dok smo mi ovde. Hajde da završimo, košarkaši, sedite. Želje ostvarite se. Imam više od svih vas. To je zato što si ti najviše uzimala. U redu je, pogledajte koliko slatkiša imamo. Možemo da pojedemo po 2 bombona svaki dan. Slušajte, devojke, pokvarili ste mi dejt sa učiteljem Majkom.
Šta? Date? Od kada se administrator zabavlja sa učiteljem majkom? Od danas. Poželjeli smo želje pod punim mesecom. Zamislila sam svoju želju, ali gospodin Mike nije zbog vas. Slušaj, Stella, mesec još uvek sija. Idi i zamisli još želja. A mi delimo naše bombone. Od tolikih slatkiša zubi će vam ispasti do 20. godine. Jedite manje slatkog, devojke. Ovo je užasno, ali je istina. U redu je, samo ćemo oprati usta nakon što pojedemo slatkiše. I oprati zube dobrom pastom za zube. Da, devojke, sve će biti u redu sa našim zubima. A sada da prebrojimo naš novac. Ja nemam novac. Ni ja. O, dođavala, sigurno nam je ispao novac kroz haljine. O, ne. Narode, dođite. Sačekat ćemo da svi zaspu i onda ćemo da radimo sa našim kukama. Šta je sa viljuškama? Ashley, viljuška ide kasnije kada se umorimo od njih. Proklenstvo, koga li onda da se zaljubim? Ima previše lepih devojaka. Znamo da će sve da se zaljube u mene. Veliki, zabavljaćemo se samo privremeno. Samo privremeno. Navijačice Dijana, večeras ću doći u tvoju sobu. Ne zaboravite udice. Neću. Društvo, nađemo se ovde za 2 sata. Sačekat ćemo da svi zaspu i onda ćemo da delamo. Aha. Devojke, ja ću prva da skidam svoju šminku. Druga. Treća. Okej, ja sam četvrta. Zamislite, košarkaši su nam skoro sve pokvarili. Noć veštice se dešava jednom godišnje i hteli su sve da pokvare. Devojke, mislim da nam se sve ostvarilo. Zapravo, devojke, mislim da je večeras bilo skroz zabavno. I još nešto, moramo zapamtiti da zaključamo naša vrata večeras da košarkaši ne bi smišljali neke druge trikove, znate? Da, idem da zatvorim vrata. Možda možemo da nastavimo ovu zabavu? Kako? Pa, košarkaši su se trudili da nas uplaše i nisu uspeli, ali zašto ne bismo mi njih uplašile? Da, ja ne želim da spavam. Pa, hajde da skinemo šminku i noć veštica se nastavlja. Do zore! Društvo, lajkujte video, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. A devojke i ja ćemo imati zabavno veče. Srećna noć veštica i vidimo se. Ćao svima! Ćao!